bloku 70. Gdje smo sada, izvini? U bloku 70, Gagarina 39. Жизнь это пирог, я хочу свой кусок. Пусть другие едят крошки, настал мой черед наслаждаться жизнью, подниматься выше, не теряя времени на мысли о ее смысле. Я буду как хищник, всегда готов к схватке. Nastalo je 75. godine davne, crvene zgrade, crveni blokovi, jedno to isto jebeno stanje. Жизнь лестница, я поднимаюсь вверх. Я волен делать все, что будет в моих интересах. Цель оправдывает средства, средства моя цель. И я буду делать деньги каждый день недели, чтобы быть как Рокфеллер, иметь все, что хочешь. И днем, и ночью продолжаю бороться. За деньги это мой воздух и место подсоса. Ovdje ne žive bogli ljudi. Kako živite ovdje u bloku 70? Sa ocenom +4. Molim vas, ovaj čas geografije treba da nam odrediti granici bloka 70. Pa kako kad granica nema? Kako nema? Ima ih samo na papiru. Kako je živjeti u bloku 70? Divno. Divno, voliš? Najbolji bre blok 70 je najbolji. Прямо в глаз все свои противоречия спустите в унитаз. Раз, у микрофона в этот час тот парень, чьи слова колючие, как дикобраз, то есть я. Конкретно МС Панда. Про меня идет новая моя позиция. Я крепка, я представляю свой родной город Москва, а мой город Москва навсегда. Это старая песня о главном в эфире. Карандаши Панды сдаваться ансамбля. Мастера микрофона, курить элегантно. Не сочти за пропаганду слова наши, чтобы мы не делали. 70. blok, 4 spratnice, znači to su ovako male zgrade. Ovde, sad, to ti je ovo, to ti je to tu. Onda, znači spojeno je, ovde ti je otprilike škola. Я без промедления сковываю ваши движения. Как паралитический газ проникаю прямо в вас сквозь сабвуферы сознания. Я прочувствую этот бас, проследи поток фраз. Кто это, кто? Да, бас как раз. Я и мой коллега Карандаш, который тверже, чем наш, входим в раж. I ovde je 70. Otprilike. Tu ti je kao neka granica. Ovde ti ide Gandijeva. Znači 63. je onda ovde. Ovde ti je znači Gandijeva. I ovde ti je 44. I ovde ti je 45. koji je slično ovo. Za neupućene ljude blok 70 ili ti novi kineski tržni centar. Я хочу свою честь. Жизнь это пирог, я хочу свой кусок. Деньги это грязь, но я хочу свою честь. Жизнь это пирог, я хочу свой кусок. Деньги это грязь, но я хочу свою честь. Жизнь это пирог, я хочу свой кусок. Bloka 70. Je lepo tu živjeti, ovdje? Jel ovdje živite i radite? Dobro. Dobro. Nije loše. Nije loše, hvala. Kako živite u bloku 70? Dobro. Ti sad kažeš? Dobro. Tebi se dopada? Bravo. A? Odlično. Šta, Odlično, kamera? a? Dobro. Ti, a? A ti? I ti isto. Blok 70! Kriminal u kraju, pa kriminal u kraju ti je ovde bio način prestiža jedno vreme, 91. 2. 3. To je bio način prestiža, ti si morao da mazneš bar neki kasetofon. Žao mi što pričam pred ovim detetom, ali tako je bilo. Većina se izvukla, većina se nije izvukla.
tako da, eto, neki su otišli na neke veće poslove, neki su se zadržali na manjim. Ima jedan dobar detalj, ima dosta mentalno retardiranih lica u bloku. Mi smo njih prihvatali. Uopšte to nije bila nikakva diskriminacija. Ok, mi smo se malo više zezali sa njima, ali niko ih nije povređivao. Znači ti se zezaš na osnovu njegovog defekta, pa i on to prihvati, poče se zeza i bukvalno, pošto ja studiram defektologiju, radi se na socijalizaciji te dece, znači mi nekako slučajno socijalizujemo mentalno retardiranu decu, mislim, to je stvarno suludo, ali je tako. Ja znam milion ovde retardiranih lica koji su družili sa nama, blejali, idu s nama u buvaru, igraju, daš mu žetanu, a njemu tršte... Buvara? Pa to je tamo da fliperi, igrice, bilijer. Oni hoću, daš mu žeton, ali to njemu ništa ne znači, on i kad izgubi sve života nastavi da igra na game over, znaš, i onda kao game over, on je... Kako živite u bloku 70? Odlično. Odlično, volite? Ajde kaži. Malo prljavo, ali... Blok 70. A još jednom? Blok 70. Možete jače? Blok 70! Ljubav u bloku, ovako, devojčice koje žive u bloku i momci koji žive u bloku spajaju se, ali ja mislim da to ne traje dugo. Ima parova, naravno, koji traju dugo, ali uglavnom ne traju, spajaju se, znači, momak iz bloka, devojka iz grada i obrnuto. Što je tako, nemam pojma. Koji je ovo blok? 70. Kako živite u bloku, mali? Kako živite u bloku? Dobro. Koji, nisi čuo? 70. Najbolji blok. Kakav? Najbolji. Pa najviše, na primjer, idu u gimnazije, devojčice. A? Devojčice idu u gimnazije. A frajeri? A frajeri, na primjer, u saobraćaju, ili to je mašinskoj, ili zubotehničkoj. Engleski i ruski. 20. oktobar! Koja je smena? Crvena. Crvena smena, kakve imaju? Kakve imaju smene? Kakve imaju smene? Crvena i plava. Crvena i plava? Ko je najbolji frajer ovdje? 5 i 6. Ima jedan plava smena. Plava smena. A ne, u ovoj smeni. Nema ove smene, svi su truli. Puno klinaca ovdje, kog sam ja čuo, se i gudrira i ostale fazone sprovode u svoj život, ali ne znam, strašno je teško to iskoreniti ovdje u našem kraju. Ja mislim da je jedini način ovo, dobra sala, dobar teren, dobra mesta za izlaženje, lepe klupe za blejanje. Blok je dosta dobro spojen sa gradom, znači prevoz ne predstavlja nikakav problem. Mislim, jeste gužva, znaš kako ovaj kineski tržni centar, babulja, ovamo onako, ali uglavnom na ulazu u blok, one šine što su uradili dobri ljudi, razumeš kako treba, dugo su bile sa tramvajem, onako cak. Inače ima jedan psihološki trip koji ne vole ljudi koji se dosele u blok, a to su tramvaji, znaš, noću kad sevaju to kad prođe, brate mili, onaj ko nije oguglo na taj zvuk, on teško spava, znaš. Hi, my name is Slim Shady. Hi, my name is Slim Shady. Uglavnom se šeta, ako se zabada se u zgradi gde je toplo, kad je zima. Gospođe, kako živite u bloku 70? My name is Slim Shady. Hi kids, do you like violence? Wanna see me stick 9-inch nails to each one of my eyelids? Ne možemo poreći da neke jugoslovenske nade košarke kao što je Vlade Divac koji je jedno vreme živeo u bloku, ovdje dobio stan čovjek od kluba, šta će ti u zgradi preko puta moje. Žarko Paspalj, ko je još bio, sad ima tvoj drugar ovaj što je, kako se zove? Petruška Vladimir, on trenutno igra za Aris i piše se o njemu on. Pa izvukle su se grupe, rap grupe, ima i hardcore grupe. Šta ja znam, ovdje ti je živeo Banja Sanša i sad se preselio, ne znam zbog čega, nije ni bitno, bio je znači u bloku. Kiza Robin Hood ili sada Dr. Vlad Maniti ovde. Iz Who is the Besta, ja mislim samo MC Best ovde, onda imaš ovde ti je Flip Out, ovde smo mi kao grupa, podrška iz kraja naravno, ko je još ovde,
plašim se da ću zaboravim nekog, ali da, Miki basista iz Darkwood Daba pa se preselio. My name is My English teacher wanted to flunk me in junior high. Thanks a lot. Next semester I'll be 35. I smacked him in his face with an... Ja sam posljednja generacija koja se kačila s 45. blokom. Ranije generacije, to je baš bilo opasno, znači, bukvalno su sekli uši jedno drugom. Stvarno je bilo zajebano, mnogo. Ali nekako se to smirivalo vremenom, otvorile su se 2 diskoteke u kraju, Triton i Estrada i onda smo tu svi zajedno blejali i ne možeš, ti se upoznaš, imati isti mentalitet, ne vredi, jednostavno uzgotivite se. Moj burazer, 65. godište, u njegovo vreme on je bio takozvani šminker generacije, 65. godište. On je meni rekao da oni uopšte nisu odlazili u grad. Njima je bilo dovoljno da iđu na teren dole, generacija je bila mnogo više posvećena fudbalu, košarci i sportovima. Ljudi su se jednostavno zadovoljavali time da budu samo u kraju. Blok 70 najbolji je. My name is Hi, my name is Ajde sam jednom glasno B92. I'm not ready to leave. It's too scary to die. I'll have to be carried inside the cemetery and buried alive. Televizija za B, u 92 za Bedenje, Uk za Blonje 70. Znači, to je televizija B92, blok 70. Uku za Blonje za Tinjetić 70. Znači, ta identičnost, znaš, blokova... Ti je to napravio da bude isto, razumeš? Ljudi koji dolaze iz grada, oni se užasno zbune, razumeš, kod nas je sve isto, ono, znači, 70 i 45. blok, to su iste zgrade, isti soliteri, isti parkići, ono, isti rasporedi, znaš. Ovo ovdje, to što vidiš, to su ti sve košnice, kapiraš? I mi smo svi pčele radilice. U svakoj zgradi imaš u proseku oko 90 stanova, a svaki stan ima u proseku 3 do 4 člana, ponekad sa stanarima, podstanarima, sa babama i dedama, to dođe do cifre od 5, 6 pa i dalje. Znači ti u proseku imaš negdje oko 300 ljudi u jednoj zgradi. Pa zamisli ti sad koliko to košnica ima na jednom ovdje mestu, a matica nam je tamo negdje u sredini bloka, vidjet će jedna velika pešera sa obiljem drveća koje, nažalost, ne raste već posljednjih 15 godina, zato što kad god ga posade, nekako ga išupa, pa šta da se radi.